Trajal u meč sa Timočaninom ulazi kao apsolutni favorit, ali bez obzira na to u taboru crno-žutih očekuju pravu borbu na terenu. Svi bi da nas skinu s trona, da nas dobiju, da budu prva ekipa koja će da dobije Trajal ove sezone. Međutim, mi se ne damo, idemo i na ovu utakmicu po nova tri boda, da ostvarimo 23. pobjedu, što su ekipe. Timočina tiče, radi se o dobroj ekipi koje su zapali u nezavidni položaj, njime su neophodni bodovi, međutim, kažem, moji igrači su spremni da odgovore svakom izazovu i nadamo se novi pobedi. S obzirom da se ekipa Timočanina bori za opstanak, Dušan Stević očekuje jednu od težih utakmica. Poznajemo odličnu ekipu Timočanina, igrali smo sa njima i prijateljsku utakmicu u pripremnom periodu, tako da radi su jednoj dobroj ekipi. Međutim, znamo da neće igrati par standardnih igrača, ali takođe ovo su neke najteže utakmice gde se one bore za opstanak, a mi pokušavamo da nastavimo niz, da pobedimo 23. put, tako da bit će jako teška i zahtevna utakmica, upravo zbog tog što se oni bore za opstanak i pokušaće na svaki mogući način da nas dobiju. Kako je najavio šef struke Ivica Momčilović, Trajal će izaći u najboljem sastavu, a van stroja će zbog povrede biti Uroš Rašković.